Fahrudin Radončić, političar iz Sarajeva, pita upravo to, da li su odnosi, pošto imate posetu 13. maja Sarajeva o kojoj smo već govorili, dakle, da li su odnosi Beograda i Sarajeva mogu da postanu motor razvoja čitavog regiona? Jer svi stalno govore o Beogradu-Zagrebu. Da li je Beograd-Sarajevo ta osovina? Kako da vam kažem, važne su nam odnosi sa Zagrebom i svakako ne manje važni odnosi sa Sarajevom. I ja pozdravljam mog prijatelja Fahru Radončića i sve ljude u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini. Ja očekujem da danas je Fahru u opoziciji, nikad ne znate šta će biti sutra, ali ono što je važno to je da se mi dobro razumemo i da čini mi se taj pragmatizam i racionalno ponašanje prevladava na svim stranama. Naš je posao da što je moguće više izvezemo u Bosnu i Hercegovinu, naš je posao da privučemo što više njihovih investitora ovde i da zamolimo da one dopuste našim investitorima da ulažu u njihovu zemlju. Ja mislim da je to u interesu obeju zemalja, u interesu i srpskog i bošnjačkog naroda i hrvatskog naroda. Dakle, prosto ne vidim da tu bilo ko ima problem. Neki ljudi vole uvek, to ste primetili u Beogradu, čak mnogo više nego u Sarajevu, ali i u Sarajevu, vole da žive u prošlosti. Neki ljudi ne mogu da izađu iz 91. ili 95. ili ne znam koje godine. Prosto ne mogu da izađu. Gospodin Vučiću, Mladen Bosnić, Bosić, ali je greška, predsednik SDS-a u Republici Srpskoj, dakle, hvali vaš angažman na borbi protiv kriminala i korupcije u Srbiji i pita da li može Srbija, vlada Srbije, aktivno učestvovati u razotkrivanju ne samo srpskih, već i regionalnih, najvećih korupcijskih i kriminalnih afera. Mi imamo dogovore i sa Crnom Gorom, neke dogovore i sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom i očekujem da te dogovore unapredimo u narednom periodu. U svakom slučaju, zahvalan gospodinu Bosiću na takvoj konstataciji. Zlatko Lagumdžija, predsednik SDP-a Bosne i Hercegovine i ministar spoljnih poslova, kaže, pre nekoliko dana u Solunu na sastanku ministara spoljnih poslova Evropske unije i Zapadnog Balkana usvojen je paket od 1 plus 10 milijardi evra, kako se ovde kaže. Kakve vi lično efekte očekujete od toga i hoće li to popraviti stanje na Zapadnom Balkanu? Nadam se da hoće, ali nedovoljno. I mi nismo u stanju, to Zlatko odlično zna, to je problem i u Bosni i Hercegovini i kod nas u Srbiji. Mi smo razgovarali, sa tome će biti posvećeni i Jadranka i Kori. Mi imamo problem, mi nismo iskoristili 200 miliona i tu je recimo gospodin Devenport potpuno u pravu. Mi nismo uspeli da iskoristimo novac od IPA fondova 200 miliona i sad nam je on pomogao da nam se taj rok produži i proširi da bismo mogli da dođemo bar do 160-170 miliona jer mi jednostavno nemamo projekte. I za sve to, za svako povlačenje novca, potrebni su vam ozbiljni projekti.